što sada, što sada? Treba li sad vratit sjemenke ja? Jasno mi je kompa, dileme nema tu. Ja sjemenke sad ove sadit ne mogu. Al s druge strane pak, ja nisam ukrao. Te sjemenke u padu ja sam hvatao. Odluku pravu donijeti, da barem imam takav dar. Što ako ipak bolje je učinit krivu pravu stvar. Baš tu krivu pravu stvar. Razmisli malo. Dobro, dobro, daj čujo. Zamisli si, probaj sad, toranj povrća. Celer, kelji, mrkva, neviđena zaliha. Jer sjeme trune to u kruni kraljevskoj. Ma bolje bit će ako ga posadimo. Ha! Na loptu malo stanimo i logično razmišljajmo. Možda ipak najbolje je radit krivu pravu stvar. Baš tu krivu pravu stvar. Hajde, hajde, možeš prestat više s tim. Ne znam što želiš sad mi reći. Ipak ću sad okrenuti sa sreći. Jer ja ne bi smio stat, apetit mi je sve veći. Ne, ja više neću čekati, kažem sad kreći. Ovaj zeku ima često vrt, ma nikad, nikad veći. Najbolja mrkva koju sam ikad probao! Ikad! Sjemenke zbilja stvaraju najbolje povrće ikad! Ikad! Ohoho! Ovo, stari moj, to baš je prava kriva stvar! Moram reći, to je prava kriva stvar!